Dečko, posao si glavni glumac. Šta da radimo kad ljudi misle tako kako misle? Ali ajde mi da se okrećemo onome što sledi. Ti bar znaš, Vlasenicu uvek bilo teško igrati s obzirom na to da postoji neko rivalstvo, ja bih rekao više veštačko sa njihove strane, kad je u pitanju Radnički. U ostalom, svuda kuda ide Radnički, uvek ima nekih reakcija. Šta očekujemo? Pa naravno pobedu. Pobedu? Ne znam da li te čuo, trener. Boga mi, upamtio ovo što si rekao. Pamtio. Možeš da ponoviš? Pobeda. Dobro. Jesmo spremni za petu pobedu? Pa jesmo. Jesmo. Kako je atmosfera, kako se radi? Pa, atmosfera je odlična posle 4 pobede od 4 utakmica. Kako može da bude nego fenomenalno? Treba znaš protivnika pa da kažeš da si bolji od njega. Jer ti znaš protivnika? Pa ne znam, ali... Ali znaš nas. Znam nas. Znaš naše kvalitete. Pa da. Dobro je krenulo, samo da se tako nastavi. Jeste Vlasina neugodna rival, nisu krenuli, Bog zna kako, ali mi znamo kako ćemo, jel tako? Pa tako. Hm? Tako je. Dobro. Ajde, hvala te.